Završena je rekonstrukcija objekta Doma zdravlja na Limanu koja je trajala nešto više od 400 dana zbog epidemije. Detaljnom analizom i energetskim studijama konstatovano je da objekat Doma zdravlja na Limanu ima najveću energetsku efikasnost od objekata zdravstvene zaštite u ovom delu Evrope. Pa od energetskog foruma Dom zdravlja je za taj objekat dobio nagradu. O značaju ove nagrade govori u prilog svakako i činjenica da ove godine su dodeljene u ovom delu Evrope dve nagrade. Jednu dobila vlada Republike Srbije za najveći energetski poduhvat, a to je izgradnja Turskog toka. Drugu nagradu je dobio Dom zdravlja Novi Sad, na čega mi kao Republika Srbija možemo da budemo izuzetno ponosni. Kancelarija za javna ulaganja dobija određene benefite. Ono što je za nas kao Dom zdravlja značajno za građane Novog Sada, što ćemo mi sa ovom samom nagradom smo pokazali svoju odgovornost u provođenju svih projekata koje započnemo, tako da se nadamo da će naš projekat koji je već gotov i odobren za rekonstrukciju objekta Doma zdravlja na novom naselju biti na listi prioriteta i da ćemo sledeće godine verovatno krenuti u rekonstrukciju i tog objekta, tako da ćemo moći da budemo ponosni na taj objekt. Datum početka rada Doma zdravlja na Limanu biće uskoro poznat. Čeka se kompletno opremanje, a Dom zdravlja bi trebalo da proradi ceo, kaže direktor Doma zdravlja Novi Sad.